Kako se vratiti? Pa ja njem poslati ono čoranta. Da. A vi smo še da smo... Ko da sam iz Amerike? Šta ti ste? Ko da smo iz Amerike. Da, da, da. Da. Uzeli, pa. Meksikanca. Thank you.
kad dođe. Kako ona? Neće dođe sa nema. Neće mi mora. Kako Željko? Majke. Dobro sad da se dam. Ima umrijeti. Da.
stoji? Ovo nam gore čevica. Imao mi vredu. Thank you.
Kaže, vrijedno ti, kaže, snimka, mi najšakali, ne možeš, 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 ne
Uzmi. Ovo teško mi je. Ovo nema držati. Čuvaj ti tu jaku. Marko. Marko. Uzmi za kraj, Marko. Za kraj uzmi. Od mali, vam. Odo ovdje. Pa tako, čera. Ne musim ova, Marko. Ne musim na mene. Uvis, uvis, momak, uvis, izvorat. E tako, drž, drž. Paz, otiđe tu. Čuvaj čera u glavu. Ovo je nema, to ne izvorat. Digi, Marko, digi si im, to ga gori. Ovo je puno isljeno, da to je sva spes. Ne znam, ovo je gori. Ne mogu. Jel, čuo se to kad tu? Ovdje.